upalim na sat vremena ove pričovice. Jel te umro sam danas? Ouuu, zajedno. 300% na iskustvo u poslu, oh, šta je ovo bog te. Zbagalo mi se. Pod tenkom mi je kamera. A to je sve okej. Šta ste radila danas? Ma evo je. Bio jutro sa za slješnjake. Di? Ma tu ide za Zagreb, jel? Da? Onda... Kad je keš? Odmah sam dobio keš. Solarno. Pare na sunce. Ajde, startaj. Evo, kupio sam si priču, jeboga ti. Ušto mi je zbagano. Zbagana mi kamera. Da ne vezi. Šta je danas bilo pari u mori. A dobro. Pustio sam i krnjini sat vremena. A noća sam do 2 sata čistio. O, do 2, do 4 sata čistio jebene lježnike. Pustio sam i krnjini sat vremena. E onda se probudio u 9 ujutru, mrtav sam danas zbog. Sutra školica. Sutra moram ujutru onaj s ribarki očistit kilu. Nemam više čistih. Eno, Ivan Mataija. E, ovo je šestica šugava. Opa. Znaš šta ću ti uzet pare? Šta? Uzet ću si 10.50 TI, dođe 1000 kuna, našao sam. Uzet ću si i trojku. I sad, evo te, zaboravio sam. Koju? Koju, 7100? Mislim da je. Al' nisam siguran. A to ovo što ja imam? Nema jebate. Upgrade je dobar za 1800 kuna. Biće dobro. Opa. A kurat, nije da je bježi. Hoće ovaj Amix ne leti da ga uništi. Znaš kakav sam game shoot dok danas ima? Ma bok te, ma bolje da ne znaš. Neki ludi, ja? Ma šugav. Ma gura, jedan ti master tigru. Ja sad sam popušio shoot. Evo meni, taj ga. Bog te, tu smo sve izbušili sa svih strana. Evo te, ovaj tigar mene gura, retardiran i su se materinjem. Peder. Aspa. Pa, ovaj 30. Da mi se naleti. A, naleti što se usro. Pa dobar će, jel' ne? O, ništa, bit ću komentar. Do, čitao brdo palu, bit ću komentar. Pari jutro važno. Šta će vam, šestice, sedmice? Petice? Daj še u šestice.
E pario. Šta je? Kuži kurac. Hvala lepa. Kako možete tako našem fucking friendly kanalu to govorite? Nije u redu. Puši jaje. Ja sam sad igrat svojim MT-539 s najjačim motorom. Hamel. YouTube ne prima dovoljno podataka video streama da osigura glatki stream i gledateljima će se stoga stream pohranjivati u među spremu, vole me kurat. Kuda ja vamo idem satim, bok te ne znam ovu mapu igra satim. Opet ću se gore. E, kad na nastavak počinje? 22, 15. Sutra ga kavica prije škole. Hm? A? Šta si rekao? Neka kavica prije škole. Normalno. Pa. Žak, evo sad treba da. Ja ću doći jedan. Pa se pasi što laje. Samo 539 je presnači motorom. Mnogo puta fama gledam. Daj da ga uništim. Ja sam ga zalijepio. Opa. Boga mi njihov GV Panther je mene zalijepio. A mene šta ping je ve? Mene ne. Mene da. Pa to nije moj problem. Ne zaboravio sam ovoga, opet uzeti popravke. A šta će se to? Treba mi, sad su mi uništili ovoga stopnika, što sida jel, sad ne možem iskupit lijepo. Kitova glava stvari moja. Uopće mi ne skupi onoliko koliko bi trebalo skupiti. Ja veš, promašno. Sve će me zalijepit njihovo artiča. Tamo ne mogu pucat. Ovdje mogu, a ne mogu. Fucking sranje. Ne mogu kako mu trebali. Bok ne mala meza, će da se razjeti. Ko? Ovo je siju. Prčila zlupak.
nemoj čorići o stvari ovak. To. Odimo s guza, da obiđi ga, brži si od njega. Ne, vraćat se nazad, odimo s guza. Sad udri. Ja ga idem treba udarati. Ovo. Ah. Jesu ništa se. Ome, pinguljak prči i jebom. A vidim ja da ti nešto laguješ po mapi. A što voda što 539 IMT s najjačim motorom? A? Rekao što voda što 539 IMT. Kog 539? Pa tog VK. E više ga ne vozaš. Što se vozi od jasno? Jesi pukao ti stream, jesi? Šestica, sedmica, šta ćeš? Kaj hoćeš? Meni je sve jedno. Onda šestić. Mislim, ja sam izgrin dok oblesa, znaš. Pa ti si lud, mamak. Tako da je meni sad postalo nebitno šta ću da igrati. Mi je telefon. Vidio Tuleta što je postao bolestan. Jesam da. Ivo dobio koronu. A je lud. Dobro smo ih odgujeli pari. Tako treba. Pa sad što ne ste kiventi bori. Poslada dođe iza 4. Kad pogledam u slikicu. Ajde. Jel eksplicitan sadržaj? Pa nije. Ne onda šalješ. Ha? Šta je ko deva? Ha? Ko deva, a? Jer ja te malo pogasam. A voli pupit više nego kruva pojest. 100%. Pa vidio sam ga jednom vani. Samo se pravi dobar. A. Dobra baba i pošten konobar ne postoje. Ja sam izletio puku glupa. Moram se zakucit malo. Sada je u pičku mater. Opa! Ne benti. Ne benti. Hoću psovat nebo i onda kažem ne benti. Ne benti, ja. Uf. Uf. Mate. Samo udri. Udri stoku, pička i materina.
Рикошет. Ебать, ты рикошет смотрит. Sam izbjegao da me kao je 2-5 metra. Znaš kako? Kako? Znači, Roka Čalić mi je napisao puši kurac Tule, žao mi je, ne mogu ti sad odobrit ovaj kurton. Komentar. Žao mi je Tule. Vidiš da sam uspred napete bitke. Pa di su vi kepice? A tu su pari. Diju, vički srijede. Evo koji kurac, kako on zauzime jebom pas mater. Evo Amix. Kada zalijepio. Jebom pas mater, pokud meni nisu napravili niš damage, pukli smo već 3 puta svaki put. Kada uspijem odgoditi, bilo bi odlično. Uff, odgodio sam. I ja, ne KV2R, ne KV2R, ne KV2R, sve samo ne to, sve samo ne to. Pucajte pa da ja smijem izletiti. Pucaj, ali u mene. Jevo, imponite. Da, ako je već super hero kick vladio. Dara, 579 je imao. Šta marš? Kritična šteta, daj ga neko 500 super hero kick od tamo napred, vidim ga gdje. Kabum! Silovate. Malu gubicu. E ti u pizdu mater. Ne znači ću gdje se ovo sam, čo sam štete. Pobjeda sa VK laži. Bok, aj bok, od. Aj tu, vidimo se. Aj boj. Kači? A ja se kad ovaj dobro priješti, ja što mogu da si uzmem bolji. Da. Kako bi išao onaj broj kao onak, kao V i? Da. A to znači da mi moraju ovaj dolje kao ovaj, ovaj gusjenici isto biti. Mislim da ne, to ti je sam, to ti je samo ovoga da je to topo šestica. A kak da znam da mogu? Ga uzmeš da ne moram kupovati ovaj gusjenici jebene. Ne znam. Tako bude morao si si čuti otkrit. A to ne znam pare, nisam nikad pratio to, ako kupim pa mogu instaliram. Ako kupim, a ne mogu instalirat zbog niske nosivosti, s grindom za gusjenice i to je to. Ja sam sad si zabolji topić. Top, top, topćina. Daj mi sedmicu jednu da otkinem. Rekao da mi sve mjesto jedno dvopke. Ajde. Nije problem. Vodu pici već. Evo devetki se parijem. Eh, to volim. Bakam se tu, niste to vira. Ne. Ne to govorite.
Pario e peder cuvoniran. Ti sei stato dai battiti. Ah, sversa me ne mai treci mami. Samane nomi. Da. Tule, dođi, lajka, ode. Da. A dobro, makar ne. No, Da bi, lajko se pravi. Tule sad, Tule treba samo doći, ulaziti i izlaziti s live-a. Da. I nabijat preglede. Da. Bez vama ne mogu. Ne mogu utarat pola u garažu. Od kontra Kamione, strane možeš. Od kontra strane možeš. možeš. Ne možeš. Možeš. Ne možeš. E jebo te takav tank. Je to hangar šugavi. Blindirani jebo te, ne možeš ga s tankom probiti. Da. A je mu te 25 AT. Ne znam ću vam moći pravde dohvatiti. Vidlo ove. Osmica spremio. Moći će prijeti. A, vidio, vidio. Silo mi Mazi da vas. mak. Bog te posla. Be, bog. Ajde da vidimo šta ti radiš. To, sam se zakreći tako. Još te zakreni. Samo prednju stranu davaj. Nema šanse da te napred probije. Udri se pa. On ti je u cijeni samo. To imaš ispred onaj 25, to je 9, jel je, nije, nije 25, a te sedmica, ali lovac je vigo. Udri ovog i jeba lovca. Ubog. Ujeva, tu izgorio lovac. Ništa problem. Jebate vi sa strane, su tamo izušli. Idi izušaj. Jarke Božijek. Odmah zakreći. Je poteri kože. Ajde, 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 i VK za to. Nije to, da je vidio objekt tamo lijevo. Zakreni ga, zakreni ga, zakreni ga. Vaše 3-9, to probit ćete svakako. Ne znam što ti njegi uspje probit. Odfoto ste, imaš desno, vidi ga. E, fuck. Objekt za 500. 9-ka je, šta ti kažem. Dobro, uvatio si ti tu blizu 1500 štete, jel da? 1100. Eto. Ja nisam, ja sam uvatio 282 po mom otkrivanju. Ja je 7222. Po majne, otkrivanje. Majne šaci, majne šaci. Ništa ne bi, ni pare su u džepu. Pare su u pođe. Evo. Evo.
jako kokoš se osjećam života mi. Kokice? Ono, sutra neću banat. Kaki? Gulaš od divljači. Možda je ostalo od petka. Zvalje jeva. Ostao je kipar od kuće. Da. Samo davaj sedmice, sedmice. Moram još 8 puta pogoditi, vidit ćemo što je. Gdje na party? After. A, after party. Yes. Kad reloada, moram ga tu sačekat. Ajde, mora dera jeve. Ne bi se više ne zove. Ne znam koliko on puni. Šta? Šta zguza kao na ulici? Jedan tam na onog T43, onog drugog idiota. Ali kućni, ovo, kupalo i cijepo. Evo, svi topov nisam ni izletio već u pogodiju. Če nisam ni izašao. Poklop nije probijen. Daj ne, seri zguza sam ga pogodio, nisam ga... Fuk te vaze kave dva, da ja pucam svi, ne bi ja pogodio, ne. Šta si teoretski. Pa evo, sale... Nadam ga spota na god mene udara. 224 da mi ne moš, ajde. Prihvatam. Koliko je vaš? 224. Šut jedan sam dao. Ko si ti bol? Šta? Znam neko me zapratio bokta. BitsH03X. Piše opis typing 3 točke. No tački, oni neki smajlić bederski i piše I'm not creation. Hvala. Nećemo uzvratit praćanje borbe kita. Pa ne tako, Marko. Tako ili nikako? Onda nikako.
Женьке, гренландський айко, дуже дякую, сексуально зрело з Текса 150 годів. Істя, по кокорі живе, да? Та я знаю. Бог, ти треба 150 годів, де все айко, от почему ти бали. Що, на 500 годів режимі? Бог, ти треба знаю, походить, морський пас живе, сигурно, бог, ти пойма. Има онай морски пас, видео сам, најстарији морски пас, мислам да има неких 700-800 година. Ово ќе да пиздила кој ви живи. Ја опет сам заборавил поправки ставит на тенка. Але... Имам 3-5-3-9. Znači, motorom, tako da nema problema s njim. Gdje je tu Ursus? Jebate što moram pikšat. Pikšaj što hoće. Evo te, jako gledam. Svoju kuću ima, ja ću u svaku tu storiju staviti pisoar. Ko ovaj stvr jebeš mi vaj po nekoli. Ko? Lik me pogodio 4 puta u roku 5 sekundi. Najviš radi? Da, radi oko 150, 160, 130. Ne znam pario, ne znam. Nisam nikad strvinjaka igra. Jebate, pa sad dođe sve pokolje, sve probijaju, sve ovo sve. Jebate. Ne vam mogu pucat. Baš imam loš spot vama na grada. Mislim spot. Baš ne mogu nigdje pogodit ništa. Ne mogu vama ovu zgradu. Chill Bill. Jeste ti Chill Bill? Ko? Chill Bill. Ko je taj? A da jesu. Nisam taj. Aj jebi ga. Zamijenio sam nas nekim. Izvinio se. Kakav promašaj majku ti pusere. Ajde, punim još. Uff. Šta ću moći tu na LKV, ajde vidimo ću ga uspjeti pogoditi. Neću, pogodit ću planinu. Ne, pogodio sam ispred njega i skirim 90. Pres 3 sam dobio, za LKV što sam gusjenicu ništa. Evo, stani tu u baju moj, još 5 sekundi, ajde. Normalno da nećeš neko te pogodio. Baju lega roda laga. Dođu krmicu kume tebra. Ne mogu ni vamo gađat. Ovi će i pankutera isto ne mogu gađat. Ne mogu niš gađat. Jebo te mapa. Pre tako. Ja, 539 MT. 177 sam da. Moram 50 sekundi još omutit. Sartijem nekoga. Opa, vidi tamo onog. T52. Da vidimo šta je s ovim tori. I šta će 35 TPS u kuku kupuš kućicu. Žrtvo. Ježe pu. Super Hellcat Kita. Nemo KVA, ništa. Opa, i tamo je i Arti. E, moj Arti, moj. Gledaj sad, cup.
Ne seri da ga je promašio. Meni drugi arti ga je promašio. Ne šeras, koliko me gun trola. Ja, tamo je drugi arti. Eko 5 sekundi, 5 sekundi, 4, 2, 1. Kupaće se, kupaće se. Brate, sve se. E to, majstor. Može, ovako. Može po njemu, ajde! Ajde, to. Aha. Nisam Mama, ušao. Ko tebe zvao? Šta kaže? I ko će to biti? Ko je? Opa. Može da je to njim ja ne smerim. Sad ću ja njega. Petlje. Kita od glava. Evo ga tu od ovog brda. Lijepo zvekit. Lijepo da gotovo. Zvekiće. A? Da zvekiće. Ma nije mi ništa. Prvio sam 512 damage. Samo. Evo moj par je stari lafe. No dobro, sad tri pobjede za redom. Boga mi. Ha. E, još malo pa ću dobiti dan premium na pariju, fali mi još da preći na 11. ovaj level. Na srcu, hači, stetovira. Evo, još 4 mi treba. A ne, čekaj, zeznio sam se. Tu ću dobit armirani beton stil i 6 emblema i onda kad pređem 11. Onda ću tek dobit ovaj. Opet šestak. Pa da. Znaš koliko sam dobio od onoga, od onih nagrada, znaš što se dobiva tokeni? Da. Dobio sam, uzao sam onaj L a to kao ovdje. A na net moraš otići, evo, what rewards. Tak nešto. Thanks rewards, tak nešto je. Ovoga... I uzmem ja ono drugo, jel, one kole, lazanje, špagete, bolognese. Skupio sam 600.000 od toga. Kad sam prodao, jel, pošto ja to ne koristim. Mi ćemo sutra na kafu, mogli bi, ovaj, je neki... Mogli bi. Ajde, vidit ćemo, dogovorit ćemo se na kolo. Može.
Hoću dobro. Mama, sjedi mi u krilo. To pario ću. Tam ti nema gladi voziš. Ega da valamo. Evo to što je sporo, ovaj tank. Mriću od osade. Još 7 pogodaka kritičkih. Kritičnih. Bukta što sam se danas kolača naždelo. Puknit ću. Šta si ždero? Kolačiće? Ma da, staram, pravi sad do kirvaj. Pa ja, svaki put kad prođem požderem koji. Kaj je tebi kirvaj? Utorak? Utorak, da. Kurvaj. Ali neki pošto nam leti. Evo, trči. Ne trčat. Sjedeš na bus i dođeš. Idemo se opit. Šta fali, idemo se opit. Ino pojedemo praste, tako se opijamo, pa tako. Niš ti bajo moj. Manje neg ja očito. Bosan ga je ve. Znajem te 52 očito. Kave jedinica mi ide tu. Dobra, Amix me ne može probiti. Promašio sam ga. Izbora, mate. Kada je kec pozao na me. Švajzno, rikošan. Isus, Boga drago. Materijalni, kako te arti dođe bez kamene, a naše arti, a ni ali. Naš arti tu pa. Nisam vidio da je, nije, u stvari vidio sam vaš. Ej, rista traktorista, ja ovdje dišat. Ajde. Ja
Dobar dan. Kako ti rekao, sam razdobar na internetu, na glupost, ti imaš glavate tokene. Thank rewards. Valda. Sad ću vidjeti, čekaj. Išao sam ja na to. Evo ti link. A di da ti ga bubim. Moj pari od baš ti vrabe. To ti traje još do sutra, ja mislim. Opa! 2404 osobni rating, a? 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 Moraš se prvo loginat. Na šta? Da. Ja sam osjećao, uspio odključati taj tier 2. Reward. Doska. Nisam igrao to kada to sve odključam. Da sam od početka igrao da nisam bio budaletina. To postoje već, vjerujem, mjesec dana, ak ne i više. Mogao sam uzeti tenka bok. Jesi ti mogao i tier 2 pokupiti? Koliko? Ne mi, sedmaka. Kako mi traka je ovoga, istražim koliko dođe? 2,5 miliona. A ja imam 1 100 000. Mogu ga prodat za... Koliko? Čekaj. Njega prodam za 760, to još nije dovoljno. Ništa, morat ću baš nagrindat ove... kredite. Ajde, ajde. Koliko ti fali za sedmicu na onom T44? Na T34 85, jel je? Da, tu je T34. O, života ti udri onda. Čekaj, onda idemo mazat šesticu. Na? Aha. Ajde jebo ga ti, imam još 9 minuta priču. Evo si unesem bon života ti. Ne pas, ne pas, ne pa čet. Može ovi Čimović, šta je ovo? Pošalje ovo svima na snapu i vidi ko što osjeća. Ma crveno srce ću ti poslat. Crveno srce ću mu poslat. Ejak, send. To znači zaljubljen sam u tebe. Pise, ha ha ha. A odeš u chat, bok ti pošle crveno srce.
Biće da se Hel zaljubio neku mlađu, pa onda onda šaljete te gemi, oh, nije to min, to je i fora. Ajde. Čekaj, moram to otići. I ja, pario, pa meni to. Daj, skrine mi pošalji. Ajde. Daj žurno, Bog te je pomolio. Vidi, udara me već neko. A kak me je spota da mi je znat samo? Šta sent? A, zašto sam skrivao čet? E, čekaj sad. Jel se može tu napraviti grupna poruka? Nemoj srati. Ko je zlatno? Ko je zlatno pario? Zlatno srce ti je prijatelj. Pario, jel se može tu napraviti grupna poruka? Nisu stati. Jebote, snap će da ti. Aha. Čekaj, sad ću mi, evo, Mataj, pošaljem. Zeleno dao poznat. A svima ro. Muškima i ženskima i bolje. Tri. Evo spoto me neko, pa ko je to iza nas? I jao života ti. A ja na snapu da idem. Kritičar se prijem, batim je, ne. Ih! Ne me uništit sad, sad malo doći. Isi, napravio sam 233 damage-a, a uf, gusinica, dobro, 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 Ajmo ti ga. Da, okup mi je probijen, gotovo. Dobro, sad mogu nastaviti, lijepo shvat, nisam čitao game, ništa radio, nekako šaljem ovaj usred. A, roka je života ti. Jesi ti ostao živ? A? Čekaj sad dok ja ovo pošaljem. Gamali. A, života ti, Isus ovak. Koliko je ovo zapravo naporno raditi? Pa taj je zamislio one likove koji stalno, znači stalno šalju ta gol. Znači, mene to iritira toliko. Meni je mrsko čitat to, mislim, ne čitam to nego preskačem, čim vidim da je neko uzo na redu, pum bum, toga sranja je odmah. Čekaj, moram poslat ovaj. Majmune. Kome još nisam poslao?
znači, lagani fuck off sam dobio od četiri trebe. Ajde, vidimo sad pet, off. Ovo bi moglo biti interesantno, stvar. Ova mi je skoro bivša bila. Skoro. O, da vidimo kako srce ću dobit pario. E ne, ovo je šest, ovo je kriv. Zeleno i ljubičasto. Koja su ta? Vidio, devka slika. Nemoj srati, jutro sam došao, znaš kakvom sam ja izdanju kad radim nešto, bok te izgledam kod, ne izgledam života. Kad dođem kod babe, moraju neke kutije za jaja odnet, bilo to neka rodbina, to baš ni ne poznala se. I ovoga, imaju ti oni čer, jel, ja sad idem se upoznat kao i ona tamo minutu ima kao, joj kak si ti lijep. Ako maraš, pa ta neka sestrična moja, to boš. A nosi naoč, ali bit će da je zajedno ovaj dioptriju. Neka, samo nek oni meni pune ego. Kom bi još mogao poslati, ali ima tu kakvih ribizmi još. Poslao sam Mataji. Maso me nas je zajel. A nije on kriv, ti si kriv. Baš sam saznat da sam djek. Jel' ko ja tebi to napisala? Je. Šta kažeš? Tebi sigurno nije niko napisao da si lijepa, ja sam lijepko slika, samo me treba objasniti. A slika golog penisa kao je druga. Ne ste pričat. Može. Kada te pečnem skuzu za jedno, sutra ćeš dobit bolje. Šta radiš ti? Niko mi ništa ne šalje. Dobio jedno, i nema više. Ova otvorila i čudo baš što sam se nadao da će biti nešto. I to je to. A? A dobro. Ali nisi ti poslao da si lijep. Dobro, ostavam ja da ne slikam stavno neku pijaču i takve gluposti, možda bi i meni poslali. Zbog te imam reputaciju alkoholičara i pijan, ovoga, boga, narkomak. Šta očekuje? Baš je super. Reputacija je da jaja. Mogu s njim kupiti, ja nemam probiti taj će treba probiti. Znači doslovno, pošaljem to i pošaljem i girice sam snap, ništa, nema srca, nema ništa. Moram obrijat ovu bradu da ne izgledam kao trup četnika.
peça, давай. Гурам се, него сам, нисам гледал. А, да, ти трупи. Što sam full HP kad ja ne mogu. 185. Super heal kill. Samo udara po meni. Sad skučio. Idem Davidu, kić mi izvaditi jedan kić. Kaš, ajde. Oklop nije probijen. Pa marš, ništa nisam napravio. Sad, sad imam David u kiću izvadit. Penis. Udara neko po tebi. Ne znam, i on je i po meni udaro, nisam ga mogao spotati. A ne možeš ga spotati. Pusti sad, nemoj umret. Budi tu. AFK i to je to. Pecni ga, ne možeš. Odi tam iza one druge kuće. Evo, umra. Odi na Dickermax. Jolo, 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 ajde. Da uspiješ uvotit još šut. Eno i Hamel, probaj Hamela. Bar ga uništi ništa od toga Đokica Prckovića. Jel znaš ti to? Bio ti prije par godina neki profil na fejsu, lažni, neki Đokica Prcković, troller neki. Ovoga... I svi mislili da sam ja taj profil napravio, ja ne znam zašto. Nisam napravio, bok ti. Lik po grupama nekim završavao i gluposti i ja sam baš dao toliko kreativ. Uši tišu. Joj, ćemo igrati još sat vremena, ali mi se isplati ove priče ove palit. Da ćemo, dobro. Uuu, skoro je na 2 sata upalio priču, ajmo 100% na 1 sat, na odmiću. Šta kreš? Njoj srat. Pa kak to, opet tebi stalno nešto bode bude. Pa probaj resetirat. Evo ga, još jednom sam lijep pario. Da ja nisam stvarno lijep. Evi ti da reći. Uči slobodno.
Poslao sam je na krivoj curici. Curici. Nisam je odgovorio na poruku. Jedan dana. Kole? Jedne ženskoj. Sada te može biti. A šta da radim, mogu. Ne mogu. Ne mogu da to trpim. Slobodno. Jel jesi više danas? Evo tu, sinkronizirali. Niko ništa pario, vidi ovo. Šta je? Ime sino, ali samo. Ne, ko si i šta si u ovome gradu? P39 IMT s najjačim motorom. Još sam kod tebe u vodu. Da. To je zato što si Alt F4, Task Manager. Sada se prebali. Evo na 50.000 inki sam. Još 3. Jedno možemo sedmica igrati i ja opari ovo. Na dobijem poruku od nekog. Bok ti je. Bok ti je. Ja sam se nadao drugoj poruci, ali... Dobro. Zadovoljit ću se. Štaš mi ti pomoći tako ti boga. Vidite, ovo je po mapi, a ja nisam parkiran kod debil. Pa nije to ta mapa. Ja mislim da je. Nije to, radi prelazio preko nerekače. Aj da. Berlin je ona mapa. E, zarastu sam kod tri divlja Isusa života ti. Ovo bi se ja obrijat. Nisam se, nemoj se obrijat. Ja i Matarija smo se dogovorili da se nećem obrijat, ajdi ti sam. Ovo to ja se obrijam. Ti se obrijam. Pa ga nisi vidio u petak. Nemoj srat. Još u utorak, kad se šišao. A nemoj srat da je smrad. To. Još je rekao da ga ti zatim za to. Boš je smrad. Jedem ti teksturu, Bož. Ne znam teksturu. Ušli me kao leventaler. Jer pičku mate na kave 122. Motor čekaj. I devo sad svi. O nebo! Pario je peder. Nije istina. Šta? Jedem ti kave dva Isusovog. A kako sve svih mene? Ajde, ne, neko objasni to. Ne bi ti da reći. Our driver.
anche per contraccezione, probabilmente dipende. Lascia il mare, trema. Sta. Siamo, da preto, vai. Qua va a sera. A voi da martellare. Qua. Naš verovat, sve ribe za kojima sam posao su otvorile. Tri su otvorile. Pa ti uzat svoj tup što radi 450 damage probija 60. Jo na crveno, ovo ja probijam tako po 120. Pa, te 150 je zapalj. Red Panther će te maznit. Ne, iću puno iza. Tu su sad se opcali. Čekaj ga na gusjenicu. Jebol ti 30. Lebaca. Provjeri razlučivost video streama. Trenutačna razlučivost je 850x408. Marš. Koda ne znam koje postavke sam. Daj mi sedmicu. Kaj veliš? Neka daj mi sedmicu. Pa baš. Jota, svi gledaju mrtav ladan. Jebo ih mrtav ladan, bog. Što je mrtav ladan? Film. Ok. Aj, domaći. Baš. Ozbiljno ti kaj. Ozbiljno ulažeš. A bav me kita. A opaves. I odma daje. I gleda. A to vlada. Prš. Govna. Bernardo. Nemo reći da dođe u live. Bolje da gleda nas nego da. Van mrta vlada. Dođi. Live. Šestnaestideveti, koji je danas 27? 11 dana nisam odgovorio na poruku. Dobro. Imam jednu žensku na Instagramu, znači, neka vjernica života ti. Šta? Reko, neka vjernica, neki fanatik vjere. Svaki drugi story, nešto s Bogom, kao Bog vodi na pravi put. Vjerujte u Boga, on pravi od vina vodu i od točne od vode vino i od brašna kokain i takve stvari. Već me polako iritira, sam što svaki put joj zaboravio manj follower. Iskreno da ti kažem i nije lošo. Samo što vidite. A, da. A, kudi ga idem, mogao sam otići tamo gore i ići.
podići onu fire. Što kaže Ivar? To će se on kasnije malo. A to je pedeljčina. Ajde, Leo, idi za malo, idi. Malo više, znaš. Mogu sam na stazu ići na oba spota koji smo. Isus mater. Edo, još za glavi. Ne za glavi to ovako. Se po meni. I don't know who Jesus is. Oh, pičku materinu, ovo nije me došlo od skuza. Pa kak jebe me, majko. Prihvam. Eurek. Stare moj jeba tebe te priše. Imam mjesa. To. Ta veliko rušilje. Jebe mi punek. Gluposti radim pare, ja ne znam šta mi je sad. Ne znam, mene ovo je mene dvojite. Došao prvo, nije razvali me za 700. I sam broj za 600. Ja baš gluposti izvodim. Zlo oko. To osmice. Zbog defendera. Što je volio ima tog tanka. Pa fucking idiots. Animals. Od vutra, sve ti je to od vutra. Jo, vamo, ne mogu pucat, a jesam vam pucat. A zato vam ne mogu. Jaaa.
Izvini. Ovo sam promašio. Ajmo pare, spremaj se, idemo. Bađe. Na Rusiju. Život. Šta kažeš kad ti neko kaže Kosovo? Šta? Šta kažeš kad ti neko kaže Kosovo? Republic. A? Republic. Ma kakvi Kosovo? Veš, Srbija. Veš to. To, to. Uf, tamo sekundu prije što ga uništio. Sam ga pogodio. A sam sad ovoga... Black Prince ulaznija za 300. Uf, tu ćemo da se boje. Kad vam u desne strane naša. S lijeve to će... Probat ću još na ovoga Black Prince ulaznija šut. 251 i to se odmah odjebati. Idu u pičku, mate. Bog te mazo, kak je ova strana cijela pala. Twitter pokušali. Ajde udaramo skupa žbuka otpada sa stropa. Pari. Ti umra. Ja umra. Pa ne to radi, ne smiješ umirat, to ti ne valja za... za win rate. O, imam ja još pozitivan win rate, ja dok ti nisi došao tu, ja sam pobjedio. Uf. Ej, sad kao pobjedio. Koliko imaš pobjeđenih ti? 450. Ne ozmijem, da te pitam. Znam ti kako. Može se. I opet moram malo spustiti stolicu. Vaj. Drog dira stol. To je skroz okej. Krasno, moram to priznati.
na zimu. Ovdje se neće ništa puno radit. Da vidi. Neće se ništa specijalno radit, pa će se onda pušat ubit. Imamo gađat crnca iz Dinamo bananom. Šta? Imamo gađat crnca iz Dinamo bananom. Ajmo iz Hajduka. Ajde. Oklop nije probijen. Ovo bar sam ih otkrio. Prije sa sedmicu i... Kaj da sedmice probijem? Ajde. Ajde nek mi neko probije. A oni mene buše ko... Jebem ti materu. Sve da ti jebem. Škorpiona. Škorpion mater ti da ti jebem. Ne moš probiti. Šans. Skorpion ne može pogodit. A ne seri. On je zlobič. No, skorpiona gdje je otišao, bok. Onako je na 600 damage. Joj, mene grdna povika lekeva. Evo ekipa. Kaj playamo? Ha? Šta igramo? Da godoš, meni je sad sve jedno. Ajde, daj se, vidi viš da nam ovo nije došlo. Igraću sad malo ovu stvari, ja igraću šta. Bog te već prošlo pol sata od kada sam prihvalio. Pogledaj vidu na Instagramu što sam slikao s ovim crnicima. S kim? S crnicima onima iz mulje. Ne znam, ja njega pratim. A moram ga zaopratiti. Nisam ga pratio. Čak naš svog kolego, to je ti. Koji sam ja spravat? To je brat, tvoje cure. A li je? Šta? Ovo brat je tvoje cure. Koje moje cure? Laura.
mi je to cura života. Šta? Pa šta? Koga ne pratiš? A sad ću vidjeti. Da pratio sam ga pričinu. On ti skoro pa urodio. A? Skoro pa ti urodio. Zašto bi mi bio urodio, nije mi jasno. Zato što je to brat tvoje cure. Koji si ti gej? Šta? Bog te mlaza. Poređa nije. Jel ne možemo biti prijatelji? A sad prijatelji, kada vas ja nisam vidio. Ja sam sve video, sve znam. Sve znaš, ti ništa ne moram pričat. Ne moraš ništa. Tu je, gdje sam škorpiona otkrio? I ja, i ja. U bure tu. Bure škorpiona je gledao u mene, e sad gledao u mene i promašio sam ga. Ne seri. Kako to da bi uvijek? Sa sedmicama dobijemo devetke. Ne znam, ali ovo je sad sranje pario. Zašto? A eto tako. 297 mora meni 400. To obožavam. Ajmo 539 IMT snajaći motore. A! Kritična šteta na škorpionu, 309 sam mu dao, evo uništilo su me jebemli bože bat. Glupost, izvodim dva šuta sam dao na škorpiona. Dobro, bolje ih to nego ništa. Veći me majko, kako je normalno. Petro, devet imam te. Gdje se rašta ima kod vas? Žena, deca, sve u redu. Ima krure kod vas. Kod nas u Bosni ima. Znaš koliko ova Poljska ima crkvi? Ve. 17.553 crkve. Koliko? 17.553 crkve na 1600 km kvadratnih. Tak malo. Šta tak malo? Kod nas u Đašnjici ima jedna stotinjak. Crkvica. Sve su moje. Kaže, iznervirao se paradajz pa rekao, dokle ćete bre više da me iskorišćavate i smarate, paradajz za ovo, paradajz za ono. Ovo je toliko glupo da je dobro. Da. Etapa 10 završena. Jurišni pingvin, naljepnica, amblem točnije, i armirani tombe. Opa, evo ga. Na šta sam to na ovome? Ajde, daj da mi ne teku bez veze. Čekaj. Vještine moram napraviti, pario. Šta ću vama staviti? Majstor oružar, mirne ruke, stavit ću majstora oružara. Majstor lugar.
Vamo ću staviti. Predosjećaj. Krenem na satu, 2 plus 2 je 4, zadaća 3 plus 7 plus 2 je 12. Ovaj ispit izračunaj površinu sunca ako televizor ima dva oblaka sa jedna prasa i možda košta 2 eura. Evo pa je ova bezuze mapa. Dobra je mapa, ali bezuze. Bez veze. Ali ovdje bar smo upali sa svojim tirom. Na, nemaju KV2, dobre. Najbitnije. A imamo ga mi, jel ga imamo, imamo KV2 i KV2R. A šta je ta R? A, to može neki update. Valda premium, ja mislim da je to 100%. 4-4-3-85, promašio nas je. A, mi je to. Ali me jebeš da sam ga promašio. Jebe ti kru. Mogu se ga održati, 450 kubica. Udaraju po meni. A to majster. Jägermeister. Možete. Možete vjerovat koliko mašim ovaj game. Baš me top trola. Neće, top ne slušati. Možeš ga istući, ja ti kažem. Još punim pun kurac. 220 dolara, bar me oklop slučao. Jo, šta izvodi? Ništa vanka iz bitke. 823 pomogu otkrivati. Makar rift. Umoran sam kompasu. Ja ću što ove priče koristiti kada ti dođeš iz prvog tegasta. Maja isto. Onda se opet po drugi puta i onda spavati. Ovo bi otičajem to ono kovačanje za štirate. Te uvijek možeš. Ha, daj. Mali penis od ovo 17 cm. I veliki penis od ovo 22 cm. Ja sam uvijek bio baš tako. Ulazi cigo s harmonikom u autobus i vidi kako neka žena plaća. Šta se desilo ako mogu nešto da vam odsviram pa vas raspoložim? Kaže, pa eto, moj nećak Nikola se utopio u Drini, pa ako može,
nešto u njegovo ime, kaže, evo ide, oj Nikola, metnem ti ga streni kog si kurca tražio u Drini. Kljutar, da. Bolest. Pogledaj, bolest. Jao, šta će tu sve neko nije vjeriti? Daj, to je, šta me puca? A, normalno da nisam dobio ništa, ništa. Kle, ovo hilke ću već paži. Oj, Nikola, metnem ti ga streni. Hvala kitni pa je mi Amix od ovoga zavuko se tamo ne da je jeven ti ovo mapu šugao znači gledaj nisam se i pomakrio mislim da ste sigurno i pomakrio 2200 blokiranog je uništili me 2200 blokiranog? Da Bog te Pio sam i sve pomakrio, eto. Šta ti još? Mater ti je vrlo. Jedan. Sada idiota. Glupana. Što pucaš po meni? Glupana je retardiran. Idiota. Ne! Zašto to radiš? Koja si ti pederčina? Lepo si Isus Poverski. Sam ga to ja zapalio. Jesu. Ja šut, idiota bomboni se kjepilo i spide.
ko danas jesu sutra ko. Čavić tu ovaj. Jel da pare? Yes. Ne potali još ne seri. A, oh, neću više imat HP, op. Daj. Sam stigao upalit, nisam. Krasno. E sad kupio što tamo ga? 1289. Fuh, dobro. Sedmica je to, jel da? Da. Odlično. Mi se vozimo. Dobio sam značku zato što sam ga zapalio. Pali kuća. Pali kuća, ti kuće pališ. Dodam ovo. Ali mi još 17.500 da istražim osmicu. Nemoj popio, baš si mrak, pogižaš mi, skipeš lag. Što tako promeni je, srate, može da bude. Kako drugačije, si zaslužio bolje. Dobro, djeca. Normalno da nisi. Nije mi jasno, kako to. Je li moguće da pario nešto potira? Cijeli život moj. I protiv mene lobira. Bio Perry 485 sam pogodio. Kada pogodio si subor sa 3485, no shit, še je odluka. Prije je bilo bolje kad si mogao i svoje uništavati. Tebi jedino. A meni jedino kužiš trolera usranog. Ko što je onaj bio Eagle 7 prošli game, on ga je pogodio dva puta, onda bi poplavio, onda bi ga smio uništiti. Ne bi nikakav kazna. Ima za nešto mi biti 50 frame-ova. Sve je vrtilo. Sve je lijepo. Thank you.
Dajte, seri. Isto meso tamo ima. Ima i vam škodilak. Hipote sa svake strane. Sa svake strane. Ovo što me Škoda T25. Ma magazin isko toliko ima. Imaš. Boravi, da. Ja sad će me ovaj ovo imati. Fuck. Pare, moramo naći novu igricu koju ćemo igrati. Mislim A šta ovako, igrate? ovako za stream. Ja mislim da je do sada stalno peglat vodu. Bude mi da je. Da, naći neku. Neke Digimone iščupat. Digimone, Pokemon je jebate. Pokemon Go. Ajde, sereš kuru. Kome su to te jevente, prijevke te izbacu. Evo je, burek, burek me nije probio. Evo, probio. Zelen te izbacu. Mazio me, koji su. To je u... Ej, pa mi je utrkno. Išto ste ne... Ovo nije normalno. Razjebali nas komunali. Meni su topili. Pa i mene isto. E, pare, ne da mi se više. Meni, meni ste jebe ti. Koliko još imaš priču? 11. E, jebeš 11 minuta, koliko imam ti ja 8. Koliko? Na kucu te nosim. Dosta, jeba, taj ne razliš ili uvek. Ne, mogu više, idem se opet, hvala ti. Bog ti da njih par dana sam odbegnuo. Pa